Ima li dejstava kakih? Nema. Nema ništa. A vaši? Ništa. Znači neće da... Ja sam isto jedno mogu. Evo. Hoću. Hajde. Šta, blaga se nama. Svaki dan skoro mora Kako imate vezu dole sa ovim? Kako imate sa ti stulom? Imamo dobro. Nekad ti ga suvali, neka sunce malo zakrče. Ovo nikoga neću. To ne snima ništa. To tegljenje. Čaj, odmaramo. Čega nakidanje? Evo ovdje malo. Kako novcu? Kako vidi?